Ja moram da vam kažem da ima 3-4 mladinca u drugim timovima koji su prošli jako bitan period, gde su treneri iz omladinske škole jako puno uložili u igrače koji sad igraju u nekim klubovima iz prve lige. To što su oni dobili prostor tamo, lakše je tamo dobiti da su 10 ili 8 na tabeli. Nisu dobili u Mograno. Otišli su zbog toga. Što se tiče naših omladinaca i kadeta, ne jedan, nego će ih za 2 godine biti 6 ili 7 u prvih 11. Ako Mograno nastavi... To mi je trebalo. I mi radimo na tome.